ja sam 7. razred i danas ću se predstaviti pesmom Ljesanke Maksimović, pesma je Strepnja. Ja volim tu pesmu zato što govori o ljubavi, naravno. I uglavnom njene pesme su, imaju neki tužan karakter, ali imaju i onih pozitivnih i zato volim njene pesme. Volim dosta da čitam. Ljesanku Maksimović. Da. Da li si već učestvovala na nekim od ovakvih takmičenja u recitalu? Da, zadnjih 3 ili 4 godine. Da li si dobijala neke nagrade? Ne, nisam. A šta očekuješ danas? Ne znam šta bude. Biće, ja sam zadovoljna što sam uopšte deo ovog